Ja tu sam slušao malo muziku, tema je, eto, tu su prijatelji moji, dragi, i malo idemo u pozadnu muziku, uživamo. Lepo vreme, pa malo je to da slušamo i muziku. Tema je to široka, možemo i da kažemo kako se, kako avion leti, kako ne leti, sve teme možemo da raširimo, nije problem. Povećaju da li ima kerozina avion, da li nema, šala strane leta ovaj. Tako da pozdravim sve moje fanove, svi koji mi znaju i šire i ne šire i tako da. Znači, tu su narode. Kažem, opet što mi Marić nije zvao, opet mi zove Marić, sad već ima neku novi reality, vidim. Ni gospodin Mitrović, ali dobro, to potom. Očekuje poziv, nadam se da će me, joj bi si neko pozvati, imam šta da kažem. Svašta sam proživio, doživio, ali ja sam zauzio da je dam. Tu sam ovaj, idemo dalje, što bi rekli, idemo dalje. Tako da, teram dalje šta da se radi i to je to. Tu sam, pozdrav za ekipu iz El Momenta i pozdrav Sirig, znači Fulisku Sirig i pozdrav za bazu Siriga Tiji da pozdrav i pozdrav za ekipu Vojata. I pozdrav, 48 sati, jednička, tu da su bilo super, 2-3 dana super bilo i tako pozdrav za, i za Kojata, naša druga. I vidimo se sve iz Kojata, pozdravim cijelu ekipu. Neće da pričam šta bi se izdešavalo, to iza mene stoji, tu sam eto, ja sam zuzao i ne predavim se jedinog kraja, naravno, sve to. Sastavni deo života, što bi se rekla, ali dobro je da nije bilo ništa, no, eto, živi, zdrav, vidite, tu sam, tako da, pozdravljam na sve, tako da, eto, toliko od mene, da ću i dalje tražim Mariću da me ovaj primiš, to će biti veća tema će mi to biti da mi primiš u emisiju, tako da primim u emisiju, nema šta reći. Tako da, eto, Zvezda je juče pobedila, tako da, svaka čast Zvezdu, onaj Mađar Farkaš, o sudiji šta da kažemo, sudija je katastrofa, ne bi mi sudio ni Novosadsku ligu, kamoli da sudi, eto, kvalifikacija za Ligu šampiona. Da li on tu nešto igra za kladionica, ali očigledno vidi se da Farkaš, sudija, odradio za sebe, koliko se meni čini. I to bi trebalo UEFA da preispita tog Farkaša. Ili da li ja ne bi preispitao. Eto, Bilović je novu igru dao Zvezdi, ima kvaliteta, vidi se. Samo treba što da se radi, ali trener Bilović zna šta radi. Pozdrav za Zvezdu, za sve igrače, Zvezde i navijače. Navijači su broj 1. Bravo za Delije. Tako da, eto, Zvezda, volim Zvezdu. Kao što volim i Fulsku, Siriku i Đokovića, vole, eto, vole me da se upoznamo, ja i ti direkt da se upoznamo, da vidimo, malo da ja tenis, ali futbol bi mogli, i tenis bi malo odudarimo, jer da ne, ja često tako da vidim, pošto ja ne vidim, često tako da, malo da, kao šala strana, eto, pozdravljam i Noleta, Novaka Đokovića našeg, tako da, pozdravljam za tebe Đokoviću, vole me da se poznamo, eto, lično da se poznamo i eto to. Tako, zašto se oglašao na YouTube-u? Zato što, eto, jer i to je neku vrstu društvenih mreža, gde mogu svi da vide i svi da me čuju. Nisam ja ni zbog lajkova, nisam ja ni zbog gledajuća, ja sam zvozo čisto da vidite ko sam i šta sam. Ja se ne krijem zvozo, a ceo svet vidi, pun vas kus ili volim. I to ima svega i sve, ali okej. Tako da, ja sam zuzio ipak, što se kaže. Za dobri konja prašina se diže, ko me razume shvatit će. Tako da, malo da se razgibavamo, malo stoj. Eto, znači pozdrav svi koji me znaju, koji me ne poznaju, za svi koji su prijatelji, koji su mi neprijatelji, njima isto pozdrav. Ja nisam od onih koji, eto, koji su mi izlopantili, ja sam eto čovjek. Za sve koji hoće da me prihvate, koji neće, ne moraju, tako da, eto. Tako da,
To je to, narode. Znači, Bariće, šta čekaš? Ovo će biti veća tema. I gospodin Mitrović da me pusti konačno u emisiju i on. Može i zadruga, isto tako. Znači, pozdrav za sve, vidimo se.